pouka predstave je da budemo zadovoljni onim što imamo, da ne budemo pohlepni, da vrednujemo ono što je najvažnije, a to su naši bližnji. Tako da nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj kome malo treba. Ova priča me inspirisala po kralju Midi. Znate ko je kralj Mida? Tako da sve što dodirne pretvori u zlato. To bi bilo interesantno, pomislila sam da bi to deci bilo zanimljivo, pa sam adaptirala i prilagodila. A mogu i stariji da gledaju, tako da je zabavno za sve i poučno.